Dan kada počinje sajam knjiga u Nišu za one koji knjigu vole nije neki običan dan. Zašto dolazite na sajam? Zbog knjiga. Zašto zbog knjiga? Nemate knjige negde drugo? Imam kući, ali njih sam pročitao. Obuzi nam emocija ponosa, to što pokazujemo sajam tim, što dolazimo ovde u velikom broju da nismo odustali od kulture. Generalno uzbuđenost, ali takođe i ponos, zato što u današnjem dobu ljudi ne čitaju toliko knjige, a ovaj sajam je tu sa razlogom da približi književnost ljudima. Evo, došli smo da vidimo, pošto svake godine volimo da vidimo i novitete i za decu nešto, da došli smo da obiđemo da vidimo šta ima sada ove godine. I tako. A šta deca vole da čitaju? Pa Jasminku Petrović i tako neke dečije knjigice. Sam sajam je pokazao da ljudi dalje čitaju, da su uzbuđeni da pročitaju i da saznaju nešto novo i da se informišu na neki zabavni način kroz knjige. Pa da vidimo kakav je izbor knjiga, da se pronađemo u nekoj priči. Dakle, svako može da pronađe po nešto što mu je zanimljivo, a najvažnije od svega je da u toku sajma imamo i taj dečiji dan kada očekujemo veliki broj posetilaca, najmlađih, jer od njih će zavisiti budućnost i ovog sajma, ali i budućnost knjige kao medija. I tako na jednom mestu i knjige i čitaoci i pisci. Već 35 godina na sajmove knjiga odlazim kao pisac, ali svaki put se radujem kao da je prvi. Sajmovi su i dalje za mene mesta čarolije, ali i mesta na kojima obnavljam nadu da je ono što mi pisci radimo potrebno još nekom osim nama. U to nas uveravaju čitaoci. Kao da se čovek nađe u nekoj kući misterije, čuda. Knjiga privlači, uprkos svim ovim modernim, savremenim, elektronskim čudima, knjiga ostaje knjiga. I na pustom ostrvu nosit će se knjiga. Sreća, jer knjiga nije isto na računaru i kad uzmete i listate i vidite šta u stvari sve novo ima. Eto, to je to. Ono kad šušti papir. Ona ne nestaje, ona se možda ponekad do nekve transformiše, pa se pojavlju e-book, audiobook i neke druge forme, ali u svakom slučaju knjiga opstaje i ona će i morati da opstane u interesu naše civilizacije, jer sve ono što danas imamo, imamo uglavnom zahvaljujući civilizaciji knjige. Radujem se prilici da čitaoci pronađu knjige, da knjige osvoje čitaoce, da se još jednom na sve nas izlije milost Božja. Na kraju neću reći neka sajam počne. Onog trenutka kad je prvi čitalac ušao u ovu halu i uzeo prvu knjigu, sajam je počeo.